dragog mi Aleksandra Bilanovića da za njega danas vodim ovu njegovu prezentaciju knjige, njegove nove knjige, Esmeralda 972. Pročitao sam ju u nekih poslednjih par dana i kao i njegova prva knjiga Dripača Rapsodija, i ova knjiga meni je ostavila ravnodušnim. Njegova dela teško da nekog mogu da ostave ravnodušnim, jer Bili je imao jedan neverovatno uzbudljiv i neobičan život, putujući po svetu poslednjih 30 godina. Tako da, eto, čast mi je da budem deo danas ove priče i kao kolega pisac i kao prezentator ove njegove knjige. Knjiga je nastala zato što sam prvu knjigu niko nije trebao 4-5 godina da izda. I na kraju se nekako porodila, da kažemo, slučajno. I pre nego što je ona izašla 2013. godine, ja sam već počeo 2010. da pišem ovu drugu knjigu. Doživjela je milion prerada. Par puta sam mislio da ću da odustanem koliko sam morao da je prepravljam, zašto je pisana 10 plus godina. Neke stvari su se između promenile, ja sam se malo promenio, tako da je bila updateovana nekoliko puta i evo, sad smo ovde da vidimo šta sam napisao. Potreba da se putuje, mislim da se kuklinac negde pobrkao lončiće, puno puta sam gledao onaj Mad Max drugi deo, 82. godine je izašao i ja sam kuklinac tada imao, znači, 9-10 godina. Gledao sam ga 8 dana za redom i verovatno mi se podsvesno uselio u glavu, evo mi sad to radim samo u Južnoj Americi i nije baš tolika apokalipsa, ali dalje vozim svoj džip i kao usamljeni jahač. Obišao sam celu Severnu Ameriku zadnje 2 godine i to mi je onako bila želja više zbog filmova i zbog svih tih tripova što smo imali kao klinci da upoznamo sve te delove gde su snimani naši omiljeni filmovi. Nisam nešto najoduševljeniji celom pričom Severne Amerike, priroda je odlična, ali je cela vibracija u Severnoj Americi onako blizu usijanja. Ne znam šta će se dogodi, ali ne bi nikad tamo živeo. Jedino mesto koje mi je ostalo onako u srcu da bi volio da ga vidim je Japan. Ja verujem da je latino kultura vrlo slična našoj i ima dosta latinosa koji žive u Srbiji koji su ovde prihvaćeni odlično. Da li ste vi u Peru prihvaćeni i da li se osjećate kao kod kuće? Da, osjećam se kao kod kuće, zašto pričam njihov maternji jezik. Već sam proveo dosta godina, otprilike sve zajedno, jedno 17 u Južnoj Americi, Brazil, Paragvaj, Argentina, sad Peru. Tako da i ovde kad kod nas dođe neki stranac koji priča naš srpski jezik, mnogo je lakše prihvatljiv nego one koji samo priča engleski. I ono, na kraju krajeva, na mnogo dublji, širi i lepši način se upozna nečija kultura kad priča njihov jezik. Tako da su me ono prihvatili, a ja sam onako malo djelkica, druželjubiv i nije mi problem da nađem drugare. Omiljena hrana? Ja sam dobro prase, volim sve. Pirvanci su poznati da mogu mnogo da popiju. Da li ste se... Ko ti to rekao? Znam da mogu. Pa ne znam ovo za Peruance, pošto su oni isto kao ovi Azijati, imaju drugačije enzime u stomaku nego mi Evropljani i posle 2-3 piva se ubiju kao zveri, kao Japanci i kao Kinezi, ali vole da cirkaju, ali imaju pomoć od kokinog lišća, pa mogu malo duže da izdrže. Dobro, hvala. Znači ne vraćate se za Beograd nikada? Volim Beograd, ali sam tamo bacio sidre.